Prvo je Obrenovačka osnovna škola puna je veštica, vila i crtanih junaka. Posljednji dan dečje nedelje u ovoj školi prošao je u znaku maskembala. To je već tradicionalno radimo u našoj školi svake dečje nedelje, znači već godinama unazad. Deca su se maskirala u razne maske, pošto je maskembal bio za niže razrede organizovan od prvog do četvrtog. Podeljene su nagrade po odeljenjima, svaki od učesnika je pohvaljan posebno, znači i bile su specijalne nagrade za najkreativniju, najoriginalniju masku. Izbor za najmaštovitije je bio težak jer su se svi dobro maskirali pa je neke bilo teško i prepoznati. Ja sam izmislila ovu masku da budem pecaroš zato što je moj tata isto voli da peca i to je to. Jel si uzela neki deo opreme od njega? Jesam štap, jaknu i kačket. A roditelji su mi pomogli da budem gusarka strašna. Ja sam htjela da pokažem kao neku djevojku koja putuje kroz razne gradove sveta. I gde si sve ti to proputovala? U London, Pariz, New York, Berlin. Kreativnosti i mašte nije nedostajalo, ani osmeha na licima mališana. Pa možemo zaključiti da je još jedna dečja nedelja bila uspešna.